Pozdrav ljudi, kako ste mi ljudi, šta mi radite ljudi, evo sad malo vozim auto, kamiončić neki. Ovo je dobar kamiončić, stvarno kako je dobar. Ali smo tu skrenuti, ali nema veze. To vam je tak, ljudi moji. Zato ja nekad, iskreno kad vam kažem, volim šutiti i snimati da se usredotočim. Ako bi neko bi nekad vidjeli da ne pričam, a snimam igricu, nije zato što ne želim pričat, nego hoću se usredotočiti na igricu, jer onda se ovo događa. Vidite vi to. E, sad ćemo tu skrenuti fino. I evo nas, ljudi moji, to bi bilo to za sad, pa se mi, ljudi moji, vidimo u drugim videima. Neko zdravi, Bog čuva, majka Božja, do idućih videa, ljudi moji, sve vas volim, miro, pozdrav, ljudi.